Za ovu fotografiju koja je osvanula na portalima i za gospodina Dodika, malo me je rastužila, iskreno, jer nisam očekivala da će moja fotografija meni i moje majke baš naći na tom mjestu prilikom tog obilježavanja. Ni sanjala, ni slutla nisam tome. Iskreno, emocije su mi malo pomiješane, emocije radi svoje. U jednom momentu sam bila jako ljuta, u drugom momentu sam jako razočarana.